Tokom nedelje imamo takmičenja iz engleskog jezika, matematike, srpskog jezika, likovnog, iz istorije, tako da ćemo nagrade priznanja dodeliti u petak u 12 časova tradicionalno u nastavničkoj kancelariji, nešto ranije, pošto ove godine imamo jedno interesantno druženje sa predškolskim uzrastom, oni će raditi neke nagradne temate i njima ćemo podeliti nagrade i priznanja gore u velikoj učionici, a posle toga će zajedno sa učenicima mlađih razreda prisustvovati generalnoj probi u Domu kulture koja će biti od 13 časova. U četvrtak ćemo se družiti sa penzionerima takođe od 13 časova. Sve u svemu bit će jako dinamično, a da ne zaboravim da kažem da ćemo u petak biti nenastavni dan koji ćemo kasnije da nadoknadimo, imati aktivnosti Vukulen i Vukoslavlje.